Od 1.10. počinje prodaja knjige Mire Marković Memoari. Bilo je to ovako. Šta mislite, uz novosti, šta mislite o tome? Ako možete samo, molim vas, da se potpisujete na... Ja ću kratko. Rekao malo pre, neki nelustrirani ljudi odlučuju o našim životima. Znate, ako imate jednog zakletog četničkog vojvodu, koji nikada nije javno odustao od te svoje četničke ideologije i zaklinjenja velikoj Srbiji, koji 15 godina kasnije sa sumnjivom fakultetskom diplomom postane predsjednik države i počne da govore neke potpuno druge stvari ili neke potpuno somnambulne stvari, kao priča o dinosaurusima i mamutima. Ako imate Šešeljevog omladinca, Miloševićevog ministra informisanja, koji kaže svoju čuvenu rečenicu za jednog Srbina 100 muslimana i tako dalje, koji danas opet govore neke otužne proevropske fraze, napamet naučene očigledno. Ako imate tu vrstu ljudi koja bez ikakvih problema upravlja našim životima, pritom ja mislim da su oni napravili pakt sa Srbijom, o što je Dejan malo pregovorio, glasajući za te ljude iz 90. godina, mi sami sebe aboliramo od tog kolektivno zla 90. I te vlasti 90. su bile demokratski izabrane vlasti. Narod Srbije je saučestvovao u najstrašnijim zločinima u regionu. Narod Srbije, glasajući ponovo za Aleksandre Vučiće, Dačiće, Tomislave Nikolića i tako dalje, u jednom drugom proevropskom modelu abolira samog sebe od lične odgovornosti za zlo 90. godina i smatra sebe proevropskim građanima koji glasuju za proevropske ljude. Ne, mi smo ista agresivna sredina kao 90. i ti ljudi su podjednako zlo kao 90. Hoćete vi da se osvrnete kao što ste se svojevremeno, sećate, se osvrnuli na knjigu, kad je izašla knjiga od Ulemeka Legije? Ne, imamo apsolutnu i potpunu, gotovo do detalja, obnovu starog režima. I taj stari režim se vratio, evo ja ću sad govoriti kao u prvom licu množine, mi smo mu popločali put da se vrati, ali to je i dobra i loša vest. Loša je vest da se vratio, dobra vest je propašće isto kao što je propao i prošli put. Samo ćemo svi zajedno to skupo da platimo, kao što smo i prošli put skupo platili. Dakle, eto, to je samo znak da je stari režim obnovljen, da je tu. Ja mislim da, ja bih voleo da su neke stranke izvukle pouku iz svega što se dogodilo i da će u sledećoj situaciji da se ponašaju drugačije. Sve što su do sad uradile, nažalost, nam ne daje baš puno ohrabrenja da verujemo da će se desiti drugačije, ali ajde da se nadamo, šta ima veze. Mislim, nemamo drugog izbora, prosto smo ovde i moramo da budemo ovde i onda ćemo da sačekamo ili već ćemo nešto uraditi da ovih više ne bude, a onda ćemo vidjeti ponovo šta ćemo sami sa sobom. Eto.